ružno je provlačiti ljude kroz blato, bez obzira da li rade na privatnom ili na državnom univerzitetu, jer tako štetimo pre svega nama samima. Jer ti profesori treba da uče nečiju decu. I nije u redu da onda, bez obzira o kojoj danas komisiji govorimo, govorimo o tome i dovodimo u pitanje njihove i moralne i stručne kvalitete zbog toga da bi se obračunavali da li je to neko ko nas je u političkom životu u prošlosti nervirao, da li smo ga volili pa ga sad ne volimo. Znači, nemojte to da radite sa ljudima koji su profesori. Znači, čovek 10 godina profesor na državnom fakultetu i 10 godina paralelno, znači, je radio na Beogradskoj, gde i danas to radi kao profesor. Znači, mislim da nije mesto da, da koristimo svaku priliku baš kao povod, da nam oni koriste, da bi se mi sad spomenuli da li je to Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić, Jorgovanka ili bilo ko drugi. Ja vas molim samo to, kolege. Hvala, prijatno. Izvolite, replika. Uvažene koleginice, da se razumemo, ne govorimo mi srpski radikali da bi omalovažili bilo kog pojedinca, nego govorimo ono što je opšte poznato. Opšte poznato je i u javnosti je bilo dugo vremena prisutno ta druga strana kada je u pitanju ovaj univerzitet. Naravno, ima tu časnih i čestitih, najveći broj časnih i čestitih pojedinaca, profesora i zaposlenih na tom univerzitetu. A što se tiče poređenja, znate, vi morate imati neki etalon. U svim državama etaloni su oni koji su na najistaknutijim funkcijama. Morate moralnost nečiju da poredite sa nekim koji je na veoma, veoma istaknutoj funkciji. Morate porediti čovjeka koji je kandidat ili članovi ove komisije za hartije od vrednosti sa nekim koji je još istaknutiji. Ko ima istaknutiji nego onaj koji je krao mandate Srpskoj radikalnoj stranci? Lopov je lopov. To morate da shvatite. U zavisnosti u kakvoj je situaciji i koliko može da ukrade, on će da ukrade. Po poslovniku meni? Mene on gleda pravo u vas. Ja nikog ne gledam nego vas. Samo mene, zahvaljam. Samo. Zahvaljam. Evo, posljednjih 30 godina. Samo. Ali ono što je suština, nemojte da shvatate na pogrešan način, nemojte lično da shvatate. Mi samo ovde govorimo iz dobrih namera, imamo loša iskustva. Nema lošije iskustvo nego kad su ova četvorica jahača apokalipse uhvatili Srbiju i držali pod kontrolom i berzu i hartije od vrednosti i trgovinu kapitalom. To je najgori period kroz koji je prošla Srbija. Što bi se vi ljutili ako treba sutra da smenite nekog ko je ukrao mandat? Ukrao pa ukrao, ne može ta činjenica. Pa ima i ovde kolega koji nam deli lekciju iz ekonomije, isto to je uradio. Ukrao mandat nama srpskim radikalima. Šta mi treba da ćutimo? Pa nećemo da ćutimo. Nek vrate mandat pa ćemo ćutiti. Prošlo je vreme, zahvaljujem.